Ja, pa drago mi je što sam tako pitatelno u startu kao što se dešava, pa haos. Haos, jednom reći, ja. Trending prvo, drugo mesto, yes. Onako u šalu čini se, kao od šalu. Pa nije, mislim, nekako smo to i očekivali, zato što smo stvarno naporno radili, imali smo vremena, bila je korona i sve smo temeljno, baš temeljno radili i hvala milom Bogu, kada se završila korona, rekli smo to je to vreme i kada su se otvorili klubovi, ja sam rekla mora da izađe, pogotovo Gasolina. Gasolina je pesma koja je za klub i onda smo se najviše plašili za nju. Vudu je onako opuštenija pesma i mogla je čak i da izađe dok smo bili u karantinu. Za Gasolinu sam se plašila jer je pesma stvarno nešto što mora da se pusti u klubu da biste doživjeli na pravi način. Tako da hvala milom Bogu, došlo je vreme i nekako stvarno mogu slobodno kažem da smo iskidali. Ali ti si jedna od mlađih pevačica i pritom si izbacila nešto novo i u rekord... U roku imaš milijonske preglede. Yes. Šta ti to govori? Pa mislim da ono što radimo je dobro, definitivno. I kada se trudite i radite naporno, ovo je nešto što najviše znači. Poredna ta informacija, ne samo naravno i pregledi, ali i evo ja sam sad radila. Prošlo je manje od nedelju dana, pesme su se već pevale na nastupu i stvarno sam bila presrećna. Kao što ste rekli, 6 miliona, ima Gasolina, budu 11 miliona. Mislim, svako ko se razume zna koliko je to dosta i dovoljno i previše, tako da. Kakav je sad taj povratak sceni? Videli smo malo atmosferu na Instagramu. Jesi imala tremu, jesi imala ponovo kao da je prvi nastup ili... Jesam prvi put. Kao, au, šta se dešava, kao posle zadruge. tako nešto. Ali sam jedva čekala. Svi mi pitaju kao, jao, pa ti sad naporno? Te, ljudi moji, naporno, hvala Bogu, samo da smo se vratili poslu. Mislim, da se odmogradim nije kao finansijski novac i tako dalje, nego stvarno mi je to trebalo, jer dosta smo svi sedeli i ulenjeli smo se dovoljno. Teodora, kako biraš pesme? Pa definitivno svoj tim, naravno po osjećaju, vodim se svojom osjećaju, osjećaju ljudi koje ja mnogo volim i koje cenim, moja menadžerka, prijatelji, porodica i to je. A koja do sada ti je bila onako, da kažeš baš onako da je za tebe? Koju si najviše osjetila? Najviše osjetila. Pa dobro, Christian Grey jeste ozbiljan pečat, ali pesma koju sam čula pre mjesec i po dana, koja još uvijek nije izašla, koja će izaći, ja se nadam, to je pesma koju sam osetila na keca i jedva čakam. Hoćeš nešto da nam nagovestiš? Nije brza pesma, više je onako balada, emotivna je i ljudi su u fazonu, ajde Teodora izbaci tako nešto, tako da, eto, ako sve bude kako treba, ja se nadam, oktobar, novembar, da će izaći ta pesma, Trezna se zove, tako da, eto, vidjet ćemo, ali naravno da ne pričam mnogo unapred, ja se nadam da će sve biti okej, ali kad sam već pitali šta je to što sam osetila i koja je ta pesma, eto, tako će izaći tek. Sad gledam te tvoje afrobotnici, moraš da nekako sve više ističu taj tvoj seksi bili, ili si ti stigljiva, kako sad reaguješ na to? Pa vidi, ova frizura se pravi slamčicama. Znači, dva dana nisam mogla iz kuće da izađem i definitivno sa tim slamčicama nisam seksi. Došao poštar me gleda sa tim slamčicama i je kao, šta je problem, nova moda? Hvala ti za komplimentu, ja se uvek trudim da svoj seksi bil onako naglasim, ali na neki okej način, da ne preterujem u tome, jer žensko sam, mlada sam, imam što da pokažem. Moram da te pitam, gledala sam skoro na tvojom storiju kako ti mama kaže, ne znam, hoćeš Teodora ovaj pantalon, ti kažeš, ne, ja ću da nosim duksi šort. Da. I ona kaže, kako si muško banjasta, nisi, da. Jel se ona generalno, znamo da je stroga i znamo da definitivno ima uticaja na to kako se oblačiš, da. Styling, da ti pomažu sve, koliko ti je ona pomagala sada što se tiče spotova? Pa, sada me nekako pušta. Prosto vidi da nekako radim to kako treba i pušta me da ja sama odlučim. Naravno da ona uvek da svoj komentar, ja kažem, mama, pusti, nemoj da se nerviraš. Ali da, to sa dukserice je bio najveći hit pošto sam se selila i počela da me pakuje. Jedan nos, drugi, treći, 50. I ona nije smela meni prvo da kaže. Evo kaže, bratu, šta je s njom? Ona mi je normalno, šta će ovoliko dug srediti? Strašno si poslala muško banje sad. I reci mi samo kako je provoziti baki na auto. Uludilo. Znači, nije mu bilo sve jedno kad mi je dao automobil, zato što stvarno za dlaku smo mogli da imamo sudar, zato što nisam ostavila kočnicu, drugačije moj automobil od njega, njegovog. I
ne znam šta se desilo, samo je bio semafor, kao koči, koči, ja kočim, neću kočiti. Šta se dešava, bukvalno imali smo više sreće nego pameti, to jest ja, ali bilo ludilo. I bi svesna si da će vas sad povezivati i to, ali vidim da krošavu prihvataš. Da, da, pa i on i ja, mislim, sasvim je normalno s kim god na estradi da izađete na piće, budete jedan dan zajedno, to je to, vi ste u vezi. A ali... hoćeš li da nam prokomentarišeš svoj emotivni život, pošto su te povezivali sa mlađim bratom Novaka Đokovića? Pa nema ga, mislim, ja evo već godine po dana govorim da ne postoje emotivni život kad sam... Znači, ja, ovo što pričaju ne. Za Novaka Đokovića, to je za njegovog mlađeg brata, to nije istina. Nije, nije istina. Ali kako tako je jedna lepa, zgodna, seksi cica, nema momka? Da, a pritom si ostvarena i ispunjena neko koja je uspešan. Tebe samo neko na, malo, mislim, na dlanu da drži. Pa, pa možda da... sam i ja malo problematična, to jest teška. Gledam da, da taj neko ko bude bio moj sledeći partner bude onako, stvarno ne, ne mogu da kažem savršen, savršen ne postoji, ali da stvarno razume moj posao, sve što moj posao nosi, da naravno i fizički odgovara meni, tako da polako ne želim da žurim, zato što to govori, svaki moj partner govori o meni, pogotovo kada ste... na estradi, vodim računa da, da sledeći partner stvarno bude onako kako treba. Ništa te. Uživaj. Hvala. Hvala vam puno.